Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Sila Turkoglu i Halil Ibrahim Džejhan kao najlepši par serije Emanet bili su nominovani upravo za isti, za Zlatni leptir. I sad bi to bilo idealno da mediji nisu objavili vest da se Sila Turkoglu povukla i da ne želi apsolutno tu nagradu, jer je, kažu neki, mnogo ljuta na Halil Ibrahim Džejhana jer nije stao na njenu stranu kada je najviše trebao, već je stao na stranu Nazmije. Čak je toliko daleko i otišao Halil da je navodno njegov menadžer pozvao producente nove serije u kojoj treba da bude Sila Turkoglu i rekao da je ona neodgovorna i da je nikako ne zapošljavaju u seriji. Međutim, producent nije poslušao i ipak je dao Sili šansu da glumi u seriji Šerbet od brusnice. Upravo zbog tih razloga i zbog tog besa koji vlada među njima, Sila Turkoglu odlučila je da se povuče iz nagrade Zlatni leptir i da apsolutno ne želi nikakvih dodirnih tačaka sa Halil Ibrahim Džejhanom.